Poštovani građani Srbije, postavljamo pitanje ministru prosvete i ministru kulture i informisanja. Kako zamišljate da smanjite vršnjačko nasilje u srpskim školama dok ne ukinete reality programe na televiziji koji su prepuni nasilja i prostakluka? Kada će partijskoj televiziji SNS-a, TV Pink, biti oduzeta nacionalna frekvencija zbog propagande vladajuće stranke i emitovanja nemoralnih reality šova? Drugo pitanje. Ministru privrede i ministru poljoprivrede, kako ste dozvolili da Skupština grada Zrenjanina izglasa da se nemačkoj firmi Tenis dodeli prvenstvo zakupa 2500 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta? Zašto se naša zemlja daje strancima i kako domaći poljoprivrednici da prežive u sopstvenoj zemlji? Inače, Tenis počinje da obrađuje zemlju 2019. i 2020. a do tad će oni da rentiraju zemlju domaćim poljoprivrednicima. Treće pitanje. Predsedniku vlade, kada će biti smenjena Mira Petrović, koji je pre 3 meseca istekao mandat na mesto vršioca dužnosti direktora pošte, gde je postavljena po podeli partijskog plena kao sekretarica Milana Krkobabića, koji je dozvolio da podeli suspenzije za 47 sindikalaca pošte koji su u štrajku i koji su istakli opravdane zahteve da Mira Petrović mora biti smenjena? Srpski pokret Dveri podržava opravdane zahteve samostalnog sindikata poštanskih radnika Srbije. Četvrto pitanje. Predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, ko vam je veći prijatelj? Tony Blair, Bill Clinton, Gerhard Schröder, Joe Biden, Edi Rama, Hašim Tači, Ramuš Haradinaj ili George Soros? Što je veći ratni zločinac i neprijatelj Srbije u pitanju, to je Vučiću očito bolji prijatelj. To se vidi iz dosadašnjeg rada. O čemu ste razgovarali sa zamenikom predsednika Fonda za otvoreno društvo, sinom Georgea Sorosa? Zar to nije isti onaj Soros koji je prema čestom pisanju vaše partijske novine Informer planirao rušenje Srbije? Da li to znači da Aleksandar Vučić zajedno sa porodicom Soros planira rušenje Srbije? Da li smo konačno saznali pravu istinu da je upravo Aleksandar Vučić zapravo taj strani plaćenik Soroša o kome piše Informer? O čemu je Aleksandar Vučić razgovarao sa generalnim sekretarom NATO? Kolega Kostiću, izvinjam se, samo ću da vam pročitam nešto, izvinjam se što vas prekidam. Dakle, vi možete pitati ministre, funkcionere, o pitanjima iz okvira prava i dužnosti ovih funkcionera i njihove nadležnosti. Vi govorite o stvarno nekim imaginarnim stvarima. I nemojte da... Molim vas, samo u okviru toga. Izvolite. Prijavite se, molim vas. Ponovo se prijavite. Izvinite, vratit ćemo vam vreme. Prijavljen sam. Može. Posebno pitanje za Aleksandra Vučića. Zašto je od svih razmišljanja profesora univerziteta o Kosovu i Metohiji izdvojio baš mišljenje Vladana Kutlešića koji predlaže uniju dve nezavisne države Srbije i Kosova? Da li je to onda predlog za koji se zalaže Vučić da Kosovo postane nezavisno? Predsedniku Narodne skupštine, kada će tema Kosova i Metohije doći na dnevni red Narodne skupštine? Dijalog o Kosovu i Metohiji koji je nedavno u neobično velikoj žurbi pokrenuo predsednik Srbije smatramo lažnim i ocenjujemo kao pokušaj da se prikrije prava namera aktuelne vlasti da se u 2018. godini potpiše obavezujući dokument o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa sa takozvanim nezavisnim Kosovom. Potpisivanje jednog takvog dokumenta u Briselu je uslov na daljem putu Srbije u Evropsku uniju i znači sporazum između dve nezavisne države, čime se otvara put za ulazak lažne države Kosovo u Ujedinjene nacije. Uvereni smo da u ovom nametnutom lažnom dijalogu ne treba učestvovati i time davati podršku režimu, da zarad krajnje neizvestnog i štetnog ulaska Srbije u Evropsku uniju i očuvanja lične vlasti žrtvuje Kosovo i Metohiju. Posebno je simptomatično da se ministar spoljnih poslova nije oglasio po ovom pitanju. Zato pitam i predsednika Srbije, predsednika vlade i predsednika Skupštine kada će se dijalog o Kosovu i Metohiji naći na dnevnom redu Narodne skupštine. Da li će svaka dalja inicijativa ili odluka državnog vrha Srbije po pitanju Kosova i Metohije biti stavljena na referendum jer se mora čuti mišljenje naroda?
Koristimo se prilikom da pozovemo predsednika Srbije i radnu grupu Vlade Republike Srbije koji se bave lažnim dijalogom o Kosovu i Metohiji na direktno sučeljavanje na RTS-u ili u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ako izbegnu da dođe do ovog sučeljavanja, to će biti još jedan dokaz da je nametnuti dijalog čista laž. I nismo dobili pitanje od predsednice Skupštine Maje Gojković, koje smo prošli put postavili, odgovor. Zašto su tri narodna poslanika Dveri isključena sa sednica Narodne skupštine 20 dana zbog postavljanja poslaničkih pitanja? Da li to u Narodnoj skupštini ne sme ništa da se kaže o korupciji i kriminalu u vrhu Vučićeve vlasti? Prošlo je već skoro mesec dana kada je predsedniku poslaničke grupe Dveri Bošku Obradoviću zabranjen ulaz u skupštinsku salu i prisustovanje sednicama. Da li je zabranjeno da se o ovome govori u Narodnoj skupštini Republike Srbije?